Dobroveče, poštovani slušaoci. Večeras nastavljamo naše putovanje kroz prošlost sa gospodinom Majklom Blagojem Radenković. U prošloj epizodi govorili smo o tome kako je gospodin Radenković napustio našu zemlju, a u ovoj epizodi zaista nešto posebno. Ako govorimo o 20. veku, onda ćemo reći da je svakako događaj koji je sve promenio Prvi svjetski rat. A kada kažemo Prvi svjetski rat, mislimo, kada govorimo o velikim promjenama u svijetu, i na Rusku revoluciju. Ruska revolucija dogodila se, kao što znamo, 1917. godine. Bile su dve, ona u februaru i ona u oktobru. I za onu februarsku vezujemo ime Kerenskog. Verovali ili ne, gospodin Radenković je upoznao Kerenskog i velika nam je čast i ovo je nešto zaista izvanredno da imamo prilike da iz usta samog gospodina Radenkovića čujemo šta je rekao Kerenski i kako je on gledao na Rusku revoluciju. Pripremajući se za ovu epizodu, gospodin Radenković mi je samo rekao da je imao prilike da upozna gospodina Kerenskog i da je sa njim razgovarao, tako da ja, kao i vi poštovani slušalci i gledalci, ne znam kakav je bio sadržaj razgovora, koji je bio sadržaj razgovora. Sa velikim nestrpljenjem iščekujem da čujem i poštovani gospodine Radenkoviću, dobroveče i hvala vam na ovom veoma bogatom svedočanstvu. Dobroveče i baš mi je milo da možemo malo da popričamo po toga, jer to se desilo da sam ja upoznao Kerenskog, Aleksandra Kerenskog u Njujorku. Ja sam tada bio na studijama na Kolumbija univerzitetu u Njujorku, a on je bio profesor emeratus na tom univerzitetu. Pre toga je predavao ne znam tačno koji predmet, ali bio je tu prisutan stalno. Imao sam priliku tada da upoznam i celu tu rusku emigraciju. Neki su bili tu od još one oktobarske revolucije, a neki su bili kasnije. U svakom slučaju bili su veoma nerazjedinjeni. Vrlo često su se sastajali, održavali su svoje običaje, ali što se tiče politike, tu se baš nisu mnogo slagali. Ja sam u to vreme studirao modernu evropsku istoriju i u tom kontekstu Kerenski je bio tu profesor, ali nije, uglavnom je predavao za master's degrees. To je bila hajka na njega. Rusi su bili toliko podeljeni u to vreme, imali su razne mišljenje šta se desilo i kako se desilo i tako dalje. Ja mogu sada malo da skrenem od Kerenskog i da kažem ovo. Pre svega to što govori o oktobarskoj revoluciji, to nije bila nikakva oktobarska revolucija, to je bila čista nemačka vojna obaveštena služba koja je ubacila te budale i morali su poslije da izmišljaju Marksa, da izmišljaju si ovo i ono i da bi mogli da nađu naučno pokriće
za taj period. Nemačka je već bila pri kraju, nije mogla da izdrži napade Srba na Balkanu i na istočnom frontu i morali su da zatvore jedan front i onda su uvatili i inscenirali su revoluciju Rusiji da bi izbacili Rusiju iz rata. Tako da su mnogi ti ljudi tu bili u Njujorku koji su prolazili kroz sve to, mada ni oni nisu znali šta se dešava. Ja sam volio da slušam Kerenskog i često sam mu postavljao pitanja. Bio je veoma komunikativan, volio je da razgovara. A iskreno da vam kažem, i mene je volio, sam bio mnogo mlad onda, ali mi je volio je Srbe, volio je, ja, ti si srpski. I jako me oslovljavao. Ja sam često stajao u njegovu u diskusijama, mnogi su ga njegovih Rusa napadali zbog nekih promjena koje učine. U stvari šta se desilo tu? Prema rečima Kerenskog, on je već bio na vladi, on je imao svoju vladu u Rusiji, koja je već bila u procesu izlaska iz feudalizma u kapitalizam. I tu su ih Nemci, nemačke obavještajne servise, pretekli i ubacili su ovu takozvanu oktobarsku revoluciju, koja nije bila nikakva oktobarska revolucija, nego i čista namještaljka ovih Nemaca. On mi je prenoć, Kerenski mi je govorio o promjenama koje su oni do tada, već do 1917. već učinili. Oni su bila, to je bila u početku grupa jedna ovih ruskih intelektualaca, a isto tako i privrženika ruskom carstvu. I to je počelo negdje oko 1905. godine i on mi prenao da su oni od 1905. do 1917. Napravili mnogo više progresa u transformaciji ruskog društva nego što su poslije ovi bolševici napravili od 1917. pa nadalje. Progres je bio očigledan i revolucija je bila u stvari za uzimanje vlasti od i ruske inteligencije koja je već napravila prodor u 20. vek i kapitalizam. Oni su bolševici poslije. I ne treba ni ta reč da se upotrebljava, jer to nisu, to je izmišljena reč. Ti ljudi koji su uzeli to u svoje ruke po instrukcijama nemačke vojne obaveštene službe, to su bili ljudi koji nisu bili ruski orijentisani, nego su jednostavno živjeli po Švajcarskoj na opanaži nemačke obavještajne službe i posle su sve izmislili i napravili su famu da su oni to napravili revoluciju u Rusiji. Morali su da nalaze koje kakve teorije, kao što je Marks bio i koji nije bio nikakav teoretičar, ništa. On je tek mnogo kasnije u stvari bio nego su poslani koji se zvali bolševici, koji su u to vreme sedeli po Švajcarskoj, u Cirihu, u kafejima, dobijali apanažu od Nemaca da izbace Rusiju iz
Prvog svetskog rata i nisu mogli, Nemci nisu mogli da izdrže pritiske koji su srpski vojnici, srpski geđa napravio prodor na Balkanskom frontu i u stvari to je bila negativna revolucija u odnosu na ruski narod. I emigranti koji su, ruski emigranti koji su se našli posle u Americi, u Njujorku, pošto ja tu sam tada bio, kada su došli, mislim, oni su bili mnogo su se raspravljali među sobom. Kerenski imao svoje protivnike političke koji su, nisu slagali sa njime, ali ono što je govorio i što je predstavljao svoj program i kako su hteli ti ruski plemići da izvuku Rusiju iz Rusija je zaostajala od Evrope, jer Evropa već bila u kapitalizmu, već je bila izašla iz feudalizma, a Rusi su se kaskali. Ali da od 1905. kako mi je objašnjavao u svoje vreme Kerenski, veoma simpatičan jedan čičica sa cvikerima, sa onim, i vrlo ljubazan i prijatan da se sa njim razgovara. U suštini ne da se razgovara, nego da se čovjek sluša. Imao je šta da kaže. Oni su ti koji su izneli stvarnu revoluciju u Rusiji, da izvedu političke promene u odnosu na ekonomske promene koje su se dešavale u to vreme. To su bili pravi revolucionari u Rusiji. Nemci su se tu umešali i pokupili su ove lebodate jedan koji su sedeli po kafićima po Cirihu i smaštali ovome onome i na kraju uz pomoć Nemaca su napravili tu revoluciju i osakatili Rusiju. Slovenski i ruski narod posle skoro ceo vek. A ne znam šta bi više mogu da vam kažem, znam da Kerenski bio veoma parek onako kako sam ga ja slušao kad je pričao. Bio je više nego progresivan čovek. Svato je situaciju u svetu, više ka reformama od rusko-japanskog rata 1905. mislim da je to bilo. To su veliki progres do 1917. dok ti plemići napravili i da nisu uskočili Nemci da isteraju Ruse iz borbe, to bi se sve drugačije završilo. Ovako, videli smo šta su posledice bile. I imao bih, izvinjavam se, ovako, možda jedno, dva, tri pitanja. Naravno, prvo bi bilo, vi ste ga upoznali posle Drugog svetskog rata, i rekli ste što me ovako vrlo zanimalo kako je on gledao na Srbe, odnosno da je gledao sa simpatijama. Kako je gledao, ako ste se uopšte toga dotakli, na situaciju u Jugoslaviji u tom trenutku, kako je gledao na taj režim koji je tada bio? Naravno, možda neka eventualno anegdota ili neka posebnost prilikom susreta sa njime, prosto nešto što je na vas ostavilo lični utisak. Eto, možda bi to bila sad neka dva pitanja koje bih vam sada postavio, pa sad vidjet ćemo možda da li ću vas još nešto pitati. Nije bilo mnogo razgovora o Jugoslaviji.
Nikada nisam čuo od njega negativnu reč o Srbima. O Jugoslaviji nismo baš mnogo razgovarali, ja u stvari nisam ni razgovarao sa njim, ja sam više ga slušao nego što sam razgovarao. On je uvek sa simpatijom, osjeća se, znaš, u razgovoru se osjeti simpatija za nešto. Sa simpatijama je govorio o srpskom narodu. Uvek je govorio slavjanski, ovo, ono, nije se opredeljivo o režimu. Njega je više interesovalo šta se dešava u Rusiji, šta se dešava u svetu, šta se dešava sa tim koji su ti, u stvari niko i ništa, ti koji su ukrali rusku revoluciju koja je bila počela od strane ruskih plemića i koja je bila veoma progresivna revolucija. Da se nisu tu mešali Nemci da pokupe te budale koje su napravili, sve su napravili, bilo bi sve drugačije. Ovako, on je gledao na bar kako sam ja mogao da ga shvatim, on je gledao na više je gledao kako se propada Rusija sve to. I nije krio, govorio stalno, kaže da nas Nemci nisu umešali, ne bi to tako bilo. On se jadan, bio je uvek u defanzivi, jer bili su oni, tu bili su neki njegovi Belorusi, koji su ga krivili za neke propuste, koje ja nisam znao kakvi su ti propuste. Ali bio je progresivan čovek, bio je čovek koji je razumeo svetsku politiku, ali nije mogao mnogo da uradi. Budući da ste imali prilike da ga upoznate u vreme hladnog rata, da li je on mogao da predvidi raspad Sovjetskog saveza, da li ga je naslućivao ili da li je video ko će pobediti u tom hladnom ratu? Njega je više interesovao period kada je on izgubio vlast. Njega je više interesovao to jer bio je podložen raznim napadima od ruske emigracije koja je bila tada u Njujorku i koji su tražili krivicu u nekome i našli su krivicu u njemu, ne znajući pozadinu cele priče. On se više obraćao na taj period i bio je kivan na Nemce što su dali legitimitet marksizmu, koji nije, u stvari marksizam u to vreme ni postoje, to su posle izmislili. Ali on se više držao tog, volao je da priča o tom periodu. A bio prilično star kad sam ga ja upoznao, ali bio šarp, bio je veoma oštar. Znao je šta priča i bez obzira što su ga ruski emigranti napadali i krivili za njegovu ulogu u tom periodu, on je imao odgovor za sve. I kada čovjek sad malo pomisli, sve je ono što je rekao bio je pravo. Da ga nisu obaveštene službe Nemaca, da nisu pokupili ove budale koje su posle napravili dar mar u svetu, ne bi tako bilo. Lizi Lebović. Yes. Da li ste možda od tih ruskih emigranata imali još plike neke da upoznate, da li biste to možda podelili sada sa nama ili da ostavimo za neku narednu epizodu? Nisam ja sa njim
njima bio toliko blizak, ja nisam bio ni sa Kerenskim toliko blizak, ali ja sam bio u odnosu sa njima, pošto smo oba bili u isto vreme na Kolumbiji univerzitetu, ono smislo profesora, ja u smislu studenta. Njega sam više volao da slušam, jer imao je šta da kaže. Mnogo je razjasnio taj period, kako je sve to teklo, šta se tu dešavalo. U stvari, ta revolucija koja je bila u Rusiji potegnuta od strane plemstva, je bila progresivna revolucija koju su Nemci posle kroz svoju obaveštajnu službu ukrali od njih i podmetli ove budale. I on se u tom periodu više obraćao i gledao šta je bilo. I sam ne govorio, uvek je ponavljao, od 905. do 917. mi smo napravili veći progres nego oni do danas. Ako sam dobro razumeo, oni su takođe bili za nastavak rata, za modernizaciju Rusije, ali isto tako i za nastavak rata na istočnom frontu. Da. Poštovani gospodine Radenkoviću, ovo je bilo zaista jedno veoma važno i značajno svedočanstvo o Kerenskom, o danima ruske revolucije. Evo, prethodnih nekoliko epizoda, tu su svedočanstva o aprilskom ratu, o bombardovanju Beograda. Mnogi ljudi su nam se javljali i zahvalili se što ste sa nama te važne momente, vaše svedočanstva postaju neprocenljiva. I osjećam i potrebu da vam se u ime mnogih i zahvalim na svemu ovom i naravno da vas zamolim da i u budućim danima, u budućim emisijama sa nama delite vaša sećanja na prošle dane. Okay, jedinstvena prilika da može da se nešto kaže ljudima kako jeste, a ne šta kako se propaganda skupila. Ima tu dosta stvari koje su veoma važne da se raščiste, a koje nikada nisu došle do izražaja u Srbiji. Važan period je onaj nećemo sad o tome, to ćemo jednom drugom prilikom da počnemo. Naravno. Stojimo vam na raspolaganju i zahvaljujemo vam se na izdvojenom vremenu i vašoj energiji i želji da sa nama delite vaša sećanja.